U prostorijama Crvenog kresta u Šidu već duži niz godina jednom nedeljno održavaju se radionice psihosocijalne pomoći deci i omladini sa smetnjama u razvoju. Tokom radionica pruža se podrška i njihovim roditeljima, pridružuju se deca osnovnih škola iz Šida, a tokom tročasovnog okupljanja druženje prerasta u igru, zabavu, a neretko se proslavljaju i rođendani zajedno. Mi smo danas najavili naš dolazak i moram da naglasim da se oni tome veoma raduju. Uz saglasnost njihovih roditelja, današnjoj radionici ćemo se pridružiti i mi. Svake nedelje okupi se oko 20 učesnika radionice koja je tematski osmišljena i po uzrastu prilagođena korisnicima. Za decu i omladinu sa smetnjama u razvoju ova vrsta druženja predstavlja veliku radost i podršku. U društvu lepše i brže prolazi vreme, a prije im i pažnja koju im posvećuju volonteri, rukovodioci radionice, pa i naša ekipa. Kaži mi, šta ste danas na radionici radili? Jedino bojam ove kruške, brojam, nešto crtam, tako oblike, krugove, lutke i to slikam u šku, tamo ovde. Dolazim sa mojom majkom, ona me dovede, ne mogu sama. Kaži mi, koliko je tebi ovde lepo i koliko tebi znače ove radionice? Pa, volim puno dece, evo moja Milana Danka, puno me drugarice vole. Evo moja drugarica Verka, je moja drugarica od nje sestra, pa si igram s njima. Gorane, šta radite danas na radionici? Danas crtamo za jesen nešto malo. Kako se tebi dopada ovde na ovim radionicama? Lepo je. Mislim, kad ima društva, uvek je lepo. Kad si sam, onda ne valja ništa. Radionica traje 3 sata. Sasvim dovoljno da deca nauče nešto novo, savladaju nove veštine i razmene iskustva. Prisustvo roditelja tokom ovih edukativnih druženja nije obavezno, jer je radionica zamišljena da se, pored rada sa korisnicima, na kratak period roditeljima omogući odmor. Ipak, jedan broj roditelja uvek je prisutan, a radionice ocenjuju kao veliku podršku. Koliko dugo već dolazite na ove radionice sa vašom ćerkom? Pa prve radionice smo ovdje, mi smo iz Vašice i nama to puno znači. Jer na selu ona nema nikog da se druži tamo, ovaj utorak je puno znači, da nema nastavnice duše, ovo ne bi ništa bilo. Koliko ovakve radionice znače vama kao roditelju, koliko su podrška? Puno nam to znači. Možemo i mi nešto da isplaniramo dok je ona ovdje na radionici, možemo da isplaniramo mi neki naš posao u kući ili odmor ili nešto, ali ovo je stvarno sve, da nema nastavnice duše, ovo ne bi bilo ništa. Kakve su njene reakcije kada dođe kući, da li je zadovoljna? Jeste, ona čeka utorak, svaki utorak čeka, jedva čeka taj dan da dođe i kad dođe kući ne može da ispriča to kako je ovdje bilo i lepo i stvarno je to znači puno. Redovno dolazite sa vašom ćerkom na ove radionice, koliko vama ovo znači kao roditelju jedna podrška? Pa bolje da bude na radionici nego da ide šorom. Tu je najbolje biti. Da li je ovo vama važna podrška? Pa jeste, dobra. Volim nastavnicu dušu i tako volim da dođem tu najviše. Radionice psihosocijalne podrške održavaju se od 2002. godine. Od samog početka sa korisnicima radi Dušanka Pestelek, radioničar i supervizor koja je tu da ih nauči i uputi, ali i da pruži ljubav, podršku i utehu. Prvobitni cilj je i današnji cilj, a to je jednostavno okupljanje dece, izvlačenje dece iz njihovih porodica da bi bili što aktivniji, da bi se što bolje socijalizovali pod broj 1, zatim na ovim radionicama koje su kreativne, stalno nešto novo učimo, cilj je osposobiti ih da njihove mogućnosti radne postaju svakim danom sve veće, da se sve bolje snalaze
u poznatoj i nepoznatoj situaciji. A najširi cilj ovih radionica je i socijalizacija i uključivanje u lokalnu sredinu u kojoj živimo, jer nije dovoljno da samo mi između sebe imamo neki kontakt, jako je bitno da sredina prepozna nas, da prepozna naše potrebe, da prepozna našu borbu, da i mi postanemo deo ovog društva u kojem živimo, pa sad onoliko pružamo koliko su naše mogućnosti. Kako nam je kazala Dušanka Pestelek, ova grupa našla je svoje mesto i podršku u društvu, a za rad pomoć im pruža opština Šid. U planu je učešće ove dece u programu Dečije nedelje. Za kraj druženja na radionici priređena je žurka. Tako malo njima puno znači.